Estamos fuori. Pored toga što ne radi megafon, teško je, mnogo je gore što ne radi ovaj muzej, ali radimo ovo sa onim što imamo. Skupili smo se srcem da pokažemo da jednostavno ne želimo da dozvolimo da se ove institucije kulture tretiraju na ovakav način. Meni je sada, mnogi od vas su me pitali pa šta se dešava sa policijom, zašto ne možemo da priđemo, zašto smo ovde, a nismo tamo ispred muzeja koji bi trebalo da bude naš muzej. Ja stvarno nemam odgovor na to pitanje. Predlažem vam da ih vi pitate, možete pitati svakog ponaosob od koga čuvaju ovaj muzej, meni je rečeno da čuvaju ove skulpture, da čuvaju muzej od nas, kako je to moguće. Evo, ne znam, evo možemo zajedno da se zapitamo za to. Da se jedno čujemo. Ja ne bih sad dalje dužio, možda ću reći nešto kasnije, ali evo pozdrav bih Irinu Subotić da se obrati i da kaže da li ćemo sutra imati istu situaciju i sa Narodnim muzejem ili što da ne sa Narodnim pozorištem ili sa Kulturnim centrom Beograda, čije prostorije će od skora postati Sava Nova. To je ovaj lažni štand koji smo pominjali u poslednje vreme. Suprotno, ukoliko se ne uključimo, sve može, sve prolazi i nema nikakve granice. Postavlja se pitanje, da li su ove institucije nama uopšte potrebne? I nama kao radnicima u kulturi i umetnicima, ali mnogo šire od toga. Nama kao društvu. I ako nam one trebaju, koliko nam je stalo i koliko smo spremni da se posvetimo ovome. Da li ima kritične mase koja će zaustaviti urušavanje i degradaciju kulturnih institucija? Mi danas ovde ne možemo mnogo da uradimo, možemo samo da potvrdimo izjavu novog VD direktora koji je rekao da je jasno da otvaranja neće biti, a to očigledno misli policija, ali možemo da se dogovorimo da isto tako je jasno da ćemo im se u tom nečinjenju i nezainteresovanosti i nebrizi suprotstaviti. I zato kao odgovor na sva pitanja koje su stizala ovih dana, imamo jasan odgovor, tražimo stvarnu reformu, depolitizaciju, departizaciju i demokratizaciju institucija umesto partijskih preraspodela i prisvajanja javnog dobra. Tražimo da vlast i institucije rade svoj posao, a ne da obećavaju lažne megaprojekte Beogradske opere, fudbalske stadione, Beograde na vodi. Tražimo odgovornost svih koji su doveli do sramotnog stanja u Muzeju savremene umetnosti i svih ostalih javnih institucija. Danas smo poneli i ovih par satova koje ste možda dobili, a sa kojima želimo da simbolično pokažemo da je vremena sve manje, ali da ne dozvolimo da se zaboravi da je ovde stajao taj sat koji je obećavao da će se nešto desiti. Mi više nećemo prihvatati razne opravdanja, nećemo uvažiti njihove odgovore i nećemo dozvoliti da vreme prolazi, a da se ništa ne dešava. Danas vas pozivam da počnemo da mi njima odbrojavamo vreme. Danas ćemo ostaviti ove satove ovde, oni su navijani na 7, kada bi ovaj sat koji je ovde sklonjen bi trebao da odzvoni, ili ako zvoni, ili da utihne, ako utihnjuje i da jednostavno ne dozvolimo da se zaborave ta obećanja koja su nama data, ne samo sada, nego i raznih prethodnih godina. A takođe vas pozivam da se kontinuirano bavimo ovim i drugim pitanjima od interesa kulture. Zato ostavimo sad ove satove ovde i nastavimo da se bavimo onim do čega nam je stalo. A takođe vas pozivam da vidimo zbog čega nas policija ne pušta da uđemo u muzej i zašto stoji između nas i muzeja i zašto nas sprečava onome da posetimo ono što je do sada bilo naše. A sada je čije? Naše.
Oni su zapravo pustili, sada nas provedu. Sad su uniformisani drugačiji. A oni su se stvari maskirali. Ajde! Moje obezbeđenje. Imali smo. To je vrlo problematično. Ja nema veze, da, kao duše službe. Evo, život službe.